Poštovani gledaoci, dobroveče. Čast mi je i zadovoljstvo da vam na izmaku ove 2014. godine predstavim mog večerašnjeg gosta. On je svetski i evropski prvak, olimpijski vicešampion. Danas ima funkciju predsednika opštine Novi Beograd, ali svi ga vrlo dobro poznajete i pamtite po njegovim velikim, velikim sportskim uspesima, to je gospodin Aleksandar Šapić. Dobro mi došli, Aleksandar. Hvala, bolje vas našao. Zašto mislim da ste ovako i prava osoba s kojom bih zaokružila u 2014. godinu? Zato što ste puno uradili ove godine na planu humanosti i dakle, mnogima ste pomogli, odnosno vaša fondacija. Mislim da je ta priča negde lepa i da trebalo bi poslati, nadam se da se 2014. neće ponoviti ovakva kakva je bila, ali mislim da bi trebalo poslati poruku ljudima da niko nikada nije postao siromašan pomažući drugim. Tako je, niko nikad nije postao siromašan i priča humanitarnog rada i pomoći ljudima nema svoj početak i nema svoj kraj. Mm-hmm. Ona je neophodno da traje dokle god smo mi svi živi i dokle god smo u prilici drugima da pomažemo i jednostavno ja sam se time nekako čitav svoj život nosio i puno puta sam učestvovao u raznoraznim stvarima. Još kao sportista humanitarnog karaktera, eto, što se tiče humanitarne fondacije Novi Beograd, iskoristio sam tu priliku što se nalazim na čelu opštine Novi Beograd, iskoristio sam priliku da pokušam da možda po prvi put u našoj zemlji takvih primjera nemamo jedna jedinica lokalne samouprave, to jest mi kao gradska opština pokušamo da osnovimo jednu humanitarnu fondaciju. Pripreme su bile duge i nisu bile ni malo lake, trebalo je spremiti svu dokumentaciju, onda naravno kao i za sve stvari kod nas nastanu onda i oni problemi na koje ne možete očekujete, jer ljudi prosto ne shvate u prvom momentu šta hoćete da uradite. Tako da ja i par ljudi oko mene unutar opštine Novi Beograd entuzijasta smo došli na tu ideju pre godinu i po dana, ušli u te sve silne procedure. Na kraju je Skupština opštine Novi Beograd izglasala i oformila humanitarnu fondaciju. Kažem, puno problema smo imali. Čak u jednom momentu smo morali da uključimo i zatražimo pomoć od tadašnjeg prvog potpredsednika vlade, danas premijera Aleksandra Vučića. Ja sam mu se već nekoliko puta zahvalio ovom priliku, koristim da mu se zahvalim, jer u datom momentu da nije bilo njega ne bi uspeli da je osnujemo. I ona danas, zaista mogu da kažem, je na ponos svih nas, a pre svega je na usluzi upravo našim korisnicima, jedinstvene u Srbiji po mnogo čemu. Evo, pozivam vaše gledalce da posete naš sajt budihuman.rs, da se uvere na koji način funkcionišemo. Apsolutno smo transparentni, javni. Svaki dinar koji uđe u nju može da se prati na našem sajtu. Svaki SMS koji pošalje se može da se prati na našem sajtu. Ono što je najbitnije je da zaista pružamo jednaku šansu svima, da ne morate da poznajete nikoga iz javnog života. Jer znate, u proteklih par godina da biste mogli da dođete u situaciju da vam se skuplja SMS, da čuje neko za vas, morali ste ipak nekoga da poznate. Hvala Bogu su i tako skupljena sredstva. Mi smo želeli da damo priliku ljudima koji ne poznaju nikoga. Pokrenu naš telefon, fiksni 011-412-30-30, zakažu sastanak u roku od 10 dana, dobiju svoj profil na našem sajtu, dobiju svoj podračun, dobiju svoj SMS broj, to je pod broj, 30-30 je jedinstven broj, a pod kojim se profilom vodi, tako ga i mi zavodimo taj pod broj, i automatski su vidljivi i ljudi mogu da im pomognu. Sve više i više medije nam se priključuje. Zašto stalno pozivam medije? Pa da bi ovi ljudi bili vidljivi. Naravno. Na što više portala se mi nalazimo, što više medija govori o našoj fondaciji, to ti ljudi koji nam traže pomoć su vidljiviji i oni koji žele da im pomognu, čuju, vide za njih i onda im oni pomažu na raznorazne načine. Neko uplaćuje preko računa, neko šalje SMS, sve moguće opcije smo za sada otvorili. Ima mogućnost i plaćanja elektronskog. Evo, upravo sad razgovaramo i sa nekim za 5 zemalja na zapadu da pokušamo SMS da otvorimo i tamo gdje ima najviše naših ljudi, jer oni također hoće da pomognu. I ono, kažem, što je važno da smo tu otvorili jednaku šansu, dali jednaku šansu svima. Nismo, ne biramo čija je muka veća i nemamo na to pravo, niti želimo to da radimo. Jednostavno, svakoga će neka određena priča pogoditi, neko će želiti da donira jednom ili drugom, ili će neko uplatiti u naš zajednički fond gde se ravnomerno opet deli na sve. Tako da mislim da smo napravili jednu zaista dobru pozitivnu humanitarnu priču, nešto što do sada nije postojalo na ovim prostorima. I činjenica da smo za nepunih 6 meseci, evo, skupili preko 40 miliona dinara, 12 dece već poslali na lečenje, ono što je neophodno. Pre neki dan nam se vratila devojčica koju smo poslali bili u Ameriku, koja nikada nije hodala.
mala Lana Jokić i evo sada je napravila prve korake. Ja se nadam da će moći, voleo bih, razgovarali smo s njenim ocem da dođe na naš koktel 17. decembra i vi ćete biti pozvani gde ćemo podeliti nagrade i zahvaliti se ljudima koji su nam pomogli i da bude Lana sa nama i da po prvi put u životu hoda, zahvaljujući operaciji koju smo, eto, između ostalog, i mi pomogli i ona se ovde vratila i da kucam u drvo, oporavak teče dobro i ovom prilikom pozdravljamo i malu Lanu i njenu porodicu. Sjajno. Vraćat ćemo se nešto kasnije i još malo priči o fondaciji, ali pre svega moram da vas pitam kako je bilo odrastanje jednog takvog dečaka Aleksandra Šapića da izraste u ovakvog čoveka, pre svega humanog, a onda vrhunskog sportiste. Pretpostavljam, ljudi misle, ma on je vrhunski sportista, oni su zaradili silne pare, oni su putovali po svetu, oni su, znate, kada neko, naš narod je inače sklon predrasudama, kada neko prosto ne poznaje nešto, onda misli da je to vrlo lako. Međutim, ja mislim da je to bilo jedno teško i prilično, kako bih rekla, surovo detinjstvo u tom smislu da ste se vi mnogo čega morali odreći da biste došli tu dokle ste došli. Znate šta, verovatno i ovaj prvi deo priče koju ste rekli nije daleko od istine. I jesmo bili u prilici da, eto, dobar deo nas obezbedi svoje egzistencije. Ja sam zahvalan Bogu što sam bio u situaciji da obezbedim. Jesam proputovao ceo svet i verovatno video puno stvari koji moji vršnjaci u tom periodu života nisu imali prilike da vide, naročito onih nesrećnih 90-ih. Ja sam tada bio tinejdžer i imao sam priliku da putujem, da osetim, da doživim, da obezbedim svoju porodicu, ali isto tako kao što ste rekli, postoji jedna druga strana medalje. Ne verujem, ja barem ne znam za sportistu koji je bio vrhunski, bavio se vrhunskim sportom, da nije imao odricanja. Znači, prosto to su neke stvari koje neki normalni tinejdžer ima, a mi ne možemo da ih imamo. Znači, to su rođendani, to su žurke, to su izlasci, to su neko normalno odrastanje. Zimovanja, letovanja. To su neko normalno odrastanje sa svojim drugarima iz škole. Znate kako, mi smo praktično naši najbolji prijatelji, drugari s kojima smo provodili najviše vremena, su bili momci sa treninga, sa sporta kojim smo se bavili. I onda sva ta neka drugarstva koja idu kroz neko odrastanje su drugačija, jer vi onda menjate mesto boravka, uslovljeni ste tim pripremama. Tako da, kažem vam, ne mislim i opet sam rekao, zahvaljujem se Bogu što sam bio u prilici da sve to prođem i doživim. Moja odluka, naravno, bila ta i jednostavno i vrhunski sportisti, svaki će vam reći da mu zbog toga nije žao, ali postoje neke stvari koje više ne možete vratiti. Ja nisam bio ni na svojoj maturi, nisam bio na rekreativnim nastavama, nisam bio na ekskurzijama, nisam bio na mnogo rođendana, žurki, slavlja i tako dalje. Jednostavno, to je ta cena koju morate da platite ukoliko želite ozbiljno da se bavite profesionalnim sportom i ja sam jedan od onih koji je platio. Da, a vi ste se, sad, nije lepo meriti da li je nešto više teže ili manje teško, ali mislim da je vaterpolo ipak jedan od težih sportova. Pa dobro, postoje tu neke analize po kojima vaterpolo spada u prvih 5 najnapornijih sportova na svetu, uz maratone, triatlone i tako dalje. Pa dobro, to je sada, vaterpolo jeste naporan sport, ja sam mu prilazio na jedan zaista profesionalni i ozbiljan način, ljudi koji su sa mnom imali prilike da treniraju i igraju, znaju koliko sam tome bio posvećen. Mislim da sam generalno čovjek koji je posvećen svemu čime se bavi, pa sam tako bio vaterpolu, pa možda sam onda sebi postavljao tu lestvicu, još podizao i više nego što je bilo neophodno, pa sam onda tu verovatno kroz taj period bavljenja sportom propuštao i više stvari koje možda nisam morao da propustim. Kažu, to su mi rekli kasnije kada sam završio karijeru, da su mnogi igrači imali nekad veći problem od tih treninga i netreniranja od mene nego od samog trenera. Sam ja stalno nabio taj pritisak da to mora da se uvek uradi kako treba, da moramo da budemo tome posvećeni, da ne smemo da trošimo energija da se rasipa na druge strane. Bio sam onako poprilično posvećen tom poslu. Kažem, možda sam i mogao da bude malo manje. Malo opušteniji. Ali verovatno je to deo mog karaktera. Jeste, ali uvek ste odavali stvarno takav utisak jedne onako gvozdene ruke, jedne gvozdene discipline i posvećenosti, ali kao što vi kažete, to je bio vaš izbor, pa onda verovatno... Pa eto, kažem, od čega to, verovatno sam tako i vaspitan, a i kažem, imao sam veliku želju za uspehom, za rezultatom, a znao sam da ne postoji posao u kojem možete da postignete van serijski rezultat, a da niste tome posvećeni i da niste spremni da onako radite na jedan potpuni način. Tako da je to verovatno razlog tome.
Jeste. E sad, ta slika zapravo te gvozdene discipline vaše i posvećenosti sportu sada i ovome što radite je nekada ostavila u javnosti utisak vas dok se niste pojavili prošle godine u onom show programu Tvoje lice zvuči... Play sa zvezdama. Play sa zvezdama, pardon, da, ja sam sad rotirala. Jednog čoveka koji je onako strašno distanciran, strašno ozbiljan, baš gotovo mrguda, kome ljudi se plaše da priđu. A to u stvari uopšte nije tako. Vi ste jedan vrlo pristupačan čovek i komunikacija s vama je izuzetno laka, barem sa profesionalne strane. Ja nisam imala nikada nikakvu, nisam osetila zadršku sa vaše strane. E sad, učešće u jednom takvom show programu koji je humanitarnog karaktera je naravno pre svega bio zbog... Jedino. Evo, biću potpuno iskren od silnih obaveza koje sam imao. To je zaista naporan jedan show. Izuzetno napora, naročito za ljude koji nikada nisu imali iskustva. Jedan jedini razlog je bio upravo humanitarna fondacija. Ona je neposredno otvorena pred početak tog šova i kad se pojavila, kada su oni mene prosto pitali, ja sam tad povezao i rekao, cena jeste visoka jer ući u nešto o čemu ne znate ništa i nikada nisam plesao. Ples je jedna divna stvar, ali ja zaista nikada plesao. Dobro, ali to je bilo simpatično koliko ste bili u početku drveni, ali dobro, na kraju ste se malo i opustili. Pa bio sam onako, i tome sam ja prišao onako ozbiljno i pokušao da dam sve od sebe i sa Slađanom koja je bila moja, koja mi je puno pomogla, to je žena koja se čitav život bavi plesom. I tu sam probao, rekao sam Slađo, ja da pravim neki spektakl, nisam u stanju, nisam showman, ali da to onako matematički uradim kako treba, to mogu i tome ćemo se posvetiti. Tako da je razlog mog ulaska upravo bio taj, a ovo prvo što ste pitali, pa dobro, ja sam upravo, mene su ljudi imali prilike da vide na tim utakmicama pre, posle utakmice, nisu imali ljudi koji mene poznaju, ja tad jesam takav, mislim, neću da sada sebi govorim ono što nije, zaista jesam tad izuzetno ozbiljan i malo stvari tad može da me poremeti i tad ne dozvoljavam da bilo ko uđe u moj fokus. Zato što je ta tog trenutka fokus protivnik i to što imam ispred sebe. Mislim da u privatnom životu sam jedan sasvim normalan, običan čovjek sa dobrim i lošim osobinama, vrlinama, da umem i da se smijem i da se družim i da oni ko me poznaju ne smatram, kažem, ni da sam poseban ni u čemu. Potpuno je normalan čovjek. Jeste, ja moram da primetim, bez namere da vas sad pitam ili da vas prevarim ili da vas, što bi se žargonski rekli, navučem, ali jeste posebni za razliku od drugih javnih ličnosti, bez obzira da li se one bave sportom, ali su u javnom životu Srbije, po tome što neverovatno dosledno, ljubomorno i vrlo, vrlo, kako bih rekla, disciplinovano čuvate svoju privatnost. Po tome ste posebni. Pa dobro, to je stvar odluke, znate. Ja sam rekao i puno vaših kolega kada su me pitali, rekao, nemam ja problem da govorim o bilo čemu. Samo ne znam da li ćete biti zadovoljni mojim odgovorima. Ja nemam šta da krijem u životu. Moj život je izuzetno javan. Ja sam u javnom životu od svoje 14. godine praktično kad sam ušao u prvi tim Partizana. Sa 18. sam već bio na olimpijskim igrama i već je ta neka sportska javnost čula za mene. Prosto, privatni život je nešto što sam od uvek želeo da zadržim za sebe, ne zato što se smatram ja nešto važnim i bitnim, nego zato što sam ljubomoran na njega i ne želim da ga delim. Morate da zadržite nešto svoje po mom shvatanju i mišljenju. Ne kažem, ima ljudi koji opet sa druge strane imaju potrebu i ne zameram ja. To je stvar ličnog izbora. Ja sam samo molio normalno i vaše kolege da mi ispuštuju sa te tačke gledišta. Ako nečemu ne želim da govorim. Meni je činjenica da imam ljude oko sebe koje volim, koji mene vole. Dovoljno mi je to što ja znam. Ja nemam potrebu da obaveštavam drugi o tome. Opet ponavljam, nemam ništa ni protiv koga koji ima jednostavno. Nekada mi neki posao to iziskuje, čak i u poslu u kojem sam ja. Nekada su mi rekli, pa moraš malo, to ljudi vole. Ja sam rekao, ako je to razlog zbog čega me neće voliti ili će me voleti, prihvatam taj rizik. Jednostavno, to su stvari koje nemam ja šta da krijem, ni moju porodicu, ni bilo koga. Pa postoji jedna linija koju ja nikada nisam prešao i to je moj izbor. Naravno, ali dozvolit ćete mi da kažem da ste u srećnom braku, da imate za sad jedno dete, je li tako? I to je ono što je vaša intima i u što naravno da nećemo zalaziti. Ono što, rekli ste da ste sa 18 godina
prvi put zapravo bili na olimpijskim igrama. E sad, za dečaka, ja moram da kažem dečaka, pošto ja imam sina od 21 godina i sad meni je 18 godina još uvek dečak. Sad za dečaka koji je tek postao punoletan i pojavi se na jednoj tako velikoj, ogromnoj, najvećoj svetskoj manifestaciji, sportskoj, sa 18 godina. Jel pamtite taj osjećaj? Pamtim. Pa, znate kako, ja sam onako, što se kaže, život me naterao da sazrim malo ranije nego, ajde da kažemo, prosječan, tinejdžer. Dobro. Sa nekih 15 i pol godina sam otišao od kuće. Pa sad imate sina 21, pa sad zamislite pre 6 godina. To je jako strašno. Pa jeste. To su bili onako lomovi u porodici. Nije to lako. I kako roditelji da ne? Ja sam jednostavno, takva je bila situacija da bih nastavio da napredem u mom sportu, sam morao da odim iz Beograda. I otišao sam u Vojvodinu, baš u Beč, tamo sam proveo 7 godina. Znači, bio sam tu vaš komšija. Nekako me... Morao sam da sazrem brže i već sa tih 18 ja sam onako već bio poprilično zreo za moje vršnjake. Što se tiče olimpijskih igara, evo, bukvalno sve to što ste rekli, i njih i najjače pamtim, i najbolje pamtim te prve. Nakon toga sam bio još 4 puta na olimpijskim igrama, ali nijedna ne mogu da se uporede. Iako smo tad imali najloši rezultat, to je jedini put kad nisam osvojio medalju na nekom takmičenju. Nismo baš slavno završili, ali te olimpijske igre će mi ostati zauvek u sećanju. Sve mi je bilo onako šljaštilo, bilo je sjajno. Prvi put sam pored sebe u restoranu video svetske sportiste koje sam do tada imao prilike samo da gledam na televiziji u to vreme. Še ne mogu setiti, neki Linford Christie recimo, pa ne znam, NBA zvezde i tako dalje. Odjednom ih viđate pored vas kako tu se hrane, nalazite se tamo u toj sali za zabavu gde su igrice, viđate, tad sam upoznao tada najvećeg vjerojatno hrvača svih vremena, Aleksandra Karedina i tako dalje. Znači, prosto taj doživljaj tih olimpijskih igara će mi ostati upamćen ceo život. One jesu bile, to je čak bila i 100-godišnjica u Atlanti, znači 100 godina od prvih olimpijskih igara, pa su tu bile malo posebne. Tako da, verovatno, sve te neke prve stvari će ostaju... Zaborava nemaju. Zaborava nemaju i te olimpijske igre u Atlanti i to moje prvo veliko učešće za reprezentaciju Jugoslavije tada... Sigurno će mi ostati u posebnom sećanju. Poznajem nemali broj ljudi koji vas poznaju i koji se i privatno druže sa vama ili sarađuju i o vama imaju samo reči hvale. Dakle, jedna od žena koju vi isto tako dobro poznajete, moja bivša koleginica, sada vrlo uspešna, rekla bih poslovna žena, potpredsednica Adria Medije, Tatjana Vojtehovski bila toliko ljubazna da kaže nešto o vama, pa ako se slažete da je poslušamo i pogledamo, gledamo Tanju. Aleksandra Šapića sam upoznala kao i većinu javnih ličnosti kada sam ga zvala da mi gostuje u jednoj emisiji. On je onda još uvek igrao vaterpolo. Mislim, zvala sam ga kao sportistu, ne kao političara. I onda smo se prvi put upoznali i taj kadar mi je ostao, kad je ulazio u zgradu televizije, to mi je ostalo upamćeno zato što je dolazio zajedno sa Nikolom Lazetićem. Disproporcija između njih dvojice je bila potpuno fascinantna, mislim, to je bilo nešto nestvarno. I sjeća se da je onda Šapić pričao kako nikada na prijemima nije mogao da stavi kravatu iz razloga što nema toliko velike košulje koje bi mogao da zakopča, jer ne postoji košulja toliko velika koju može da kupi, koju bi mogao da zakopča i stavi tu kravatu. Onda smo ponovo obnovili taj neki kontakt kada je ustanovljena fundacija Novi Beograd Budi Human. Vlada Vučetić, koji također radi u toj fundaciji, koga ja znam dugo unazad, me zvao, pitao, objasnio o čemu se radi i ja sam pristala, pošto na takve stvari reagujem. I onda se to krenulo u osnivanje. I stvarno, to je Šapićeva ideja. Ja mislim da je svu svoju sportsku upornost koju je naučio više u vodi nego na kopnu, upotrebio je tu fundaciju izgura. Prepreke sa kojima smo se mi tu susretali i sa kojima se on tu susretao su bile potpuno neverovatne. Ja mislim da bi ja u jednom momentu rekao, ok, ovo kao ne može da se izgura. Međutim, on je tu, ja mislim da ne bi nikada odustao. Ima tu jednu crtu neku, jednostavno neće to kao uhvati i kao to je sad to. To je gurao. On je čovjek koji je neposredno na komunikaciji vrlo. Ja se ne družim s njim privatno, da sad mi nešto kafenišemo, mi se to oko fondacije najviše družimo. On je neposredan, vrlo u komunikaciji i mislim da svu svoju komunikaciju, sav svoj nastup vuče od toga što je naučio u sportu. Znam da su njegovi javni nastupi kritikovani. Ja sam kritikovala na Twitteru njegov javni nastup kada je bio kod Utisku.
da, kod Olje Bećković. Sam ga onako, mislim, prijateljski negdje iskritikovao, ali sve to nekako, šta je znam, nešto on to stoički podnese, valjda su navikli sportisti, su valjda navikli da kad im nešto kaže trener, selektor, da oni to nešto stoički podnesu i da se nose sa tim, da se ne dure kao devojčice. Tako da cenim kod njega te neke crte i meni je drago što je deo tog projekta koji on pokrenuo. To je prvo i pre svega za bolesne klinice, za ljude kojima je potrebna pomoć. Mi živimo, nažalost, u zemlji gdje nam se deca leče SMS-om, ali opet s druge strane na sreću to uspeva. Čuli smo Tanju. Ovo mi je bilo jako slatko, a to je bilo jedno od mojih pitanja, pa mi je dala sad odličan šlagvort. Aktivni ste na društvenim mrežama, odnosno na Twitteru ste aktivni. Samo na vrlo, Twitteru. Onda da se ograničim, na Twitteru ste vrlo aktivni. Imam jedan profil na Facebooku koji ja direktno ne vodim, ali on obavešta o stvarima koje mi radimo na opštini i koje ja radim kao predsjednik opštine i sve ove stvari, ali na Twitteru sam baš ja. Dobro, što znači da ste moderni i da pratite ove savremene, ajde da kažem, tehnologije. Ali odreagujete onako i kada vas neko kritikuje, odreagujete jako, kako bih rekla, smerom, pozitivno. Da li ste u stanju da priznate ako pogrešite? Da li ste u stanju da nekome kažete izvini, pogrešio sam? Pošto ne umeju svi ljudi da se prosto izvinu kada pogreši. Znate kako, ja bi sad mogao ovdje da vam kažem šta god i mogu i da slažem, vi to u ovom momentu ne možete. Ali mislim da se zove iskreno. Ne možete da, da proverite, ali ću zaista biti iskren zato što nema smisla da ne bude tako. Mislim da ukoliko niste u stanju da priznate sopstvenu grešku i ukoliko niste u stanju da se nekome izvinite, da ne možete da idete napred. Znači prosto to je preduslov, broj jedan. Broj dva, ja ne znam šta je problem izviniti se nekome kad pogreši. Prvo, ljudski je grešiti. Onaj koji ne radi, taj ne greši. Tako da ne postoji osoba na svetu koja je bilo šta pokušala da uradi ukoliko nije pogrešila. Ono što ja sam se trudio čitav svoj život i kroz karijeru sportsku i danas da se bavim stvarima koje sam uradio, što dobro, što loše, da izlačim iz njih pouke, ako su bile dobre stvari, da pokušam opet da ih primenim, greške da revidiram, smanjim i da idem dalje. To je potpuno normalna stvar i verujte mi da nikada nisam imao problem da se izvinim, nikada nisam imao problem da priznam grešku i to mi uvek pomagalo da nastavim dalje i da budeš sve bolji i bolji u svakom pogledu. Mislim da dok smo živi, učimo, radimo na sebi, mislim da svakim danom treba da pokušamo da budemo bolji u svakom pogledu. Znači, ne pogledu sada posla, u pogledu, nego bukvalno svaki dan treba raditi na sebi. I onaj ko misli da je dovoljno pametan, dovoljno obrazovan, dovoljno lep, dovoljno fizički spreman, dovoljno, to je ozbiljna greška, nikada nije dovoljno i svaki dan morate iz početka da radi na sebi. Ja se trudim da na taj način živim. Što se tiče ovih, rekli ste, umete da odreagujete. Znate, jedno mi je jedan moj prijatelj rekao, moraš da paziš kad budeš bio emisiji, znaš, ti ovako pitanje da ćeš moći da izdržiš kad te neko bude provocirao. Ja sam mu tada odgovorio, moraš da znaš jednu stvar. Dok sam se bavio sportom, u istom sekundu, dok mi je puls bio 200, evo sada mi je recimo 90 ili 70. Baš mi je drago. Puls bio 200, još malo ću vam ga sniziti. Dok mi je puls bio 200, kada mi neko skače po glavi, udara me, maltretira me, sudija sudi protiv adrenalin, mene. Adrenalin, šiklja. Sudija sudi protiv mene, gubim utakmicu, mene ne ide šut. Znači sve, ništa ne valja. Ja moram da se obuzdam, da se iskontrolišem i da se fokusiram na taj moment, jer u suprotnom ispadam iz igre. I ako misliš da sam to mogao da izdržim, da neću izdržati na neku provokaciju, novinarsku ili slično, da, zaista. I on kaže, pa dobro, nisam razmišljao u pravu si. Tako da sport te nauči mnogim stvarima i prvo što vas nauči to je upravo ta samokontrola koju naravno u nekim momentima izgubiti u sportu. Jer onaj ko se nije bavio profesionalnim sportom, on ne zna šta je to. Zamislite samo tenziju pod kojom ste vi kada gledate neku utakmicu na televiziji i onda sad ne možete ne pretpostavite šta je to. To se ne ustostruči, nego da. I iz tog razloga i u toku sportske karijere sam također radio na sebi i u datim momentima sam možda i reagovao onako kako nije trebalo, ali kad na sebi radite, onda dođete u situaciju da možete da izdržite mnoge stvari i da iz tih kritika, ima mnogo i zlonamernih kritika. Ja se ne bavim dobrom ili zlom namerom. Pokušavam da se fokusiram na samu kritiku i ako je ona konstruktivna i tačna, ja pokušavam iz nje da izvučem najbolje i da nastavim. Da, i verovatno pazite i na to da nije važno šta kaže, nego ko kaže. Ipak nije isto kada neki no-name, jel tako? Jeste, ali moram da vam priznam da ume nekad i no-name da vam da kritiku i znaj, on ima, njegova poslednja namera uopšte nije dobra. Ali kritika
ume nekada pogodi neku stvar koja je tačna. Tako da se ja sam u sportu, recimo, mnoge stvari pokupio od igrača koji nikada nisu ni prišli nivo jednog vrhunskog svetskog igrača. Vi, ako ste pametni u životu, može da se nauči od svakog. Da, i tu ste u pravu. I tu ste u pravu. Sad sam htela nešto da vas pitam i pobeže mi misao, ali sam se setila ovog trenutka. Da li i vas, kao većinu nas, običnih smrtnika, kada ste sad pričali o samokontroli, to je sjajna stvar, kada možete da se iskontrolišete, trebalo je da treniram, sad vidim, mislim profesionalno neki sport. Da li je i vas najviše mogu da iznerviraju bližnji? Mislim, mene niko samo ne može da iznervira, nego ljudi koje najviše volim. To hoću ja kažem. Prosto oni me najviše izbace iz takta. Pa to je logično. Znači, mislim da bližnji ljudi do kojih vam je stalo. Znači, sad ako izađete na ulicu i sretna vas neko na ulici i, ne znam, uvredi vas i ne znam šta vam kaže, okej, proćete dalje, zahvalit ćete mu se, rećemo da nek njemu ide na čast. Naravno. Ako ste se ponašali njegovo nevaspitanje, idete dalje. Ljudi do kojih vam je stalo, vaši bližnji, vaši prijatelji, sigurno da onog trenutka ako prestanete na njih da reagujete, onda ste postali mašina, vi ste, više niste čovjek od krvi i mesa, satkan od emocija. Tako da, naravno, da ljudi, moji bližnji, moja porodica, moji prijatelji, naravno da me iznerviraju i naljute i rasplaču i šta god, to su logične stvari i mislim da to se nikada neće promeniti. Ono do čega ti je stalo, na to reaguješ. Naravno, naravno. Moram da vas pitam, sada ovo je jedno stereotipno novinarsko pitanje, ali da li postoji trenutak u vašoj karijeri ili medalja u vašoj karijeri za koju vas vezuje nešto posebno? Mislim, osvojili ste sve od bronze do zlata, šampioni, prvaci sveta, prvaci Evrope, vice šampioni olimpijskih igara. Da li postoji neka medalja koja vam je onako posebno vama lično draga, možda zbog neke utakmice, možda zbog nekog događaja na njoj, eto, prosto nešto što biste mogli da izdvojite iz sportske karijere? Ja sam imao tu crtu, dok sam se bavio sportom, sam zaista prilazio svakom i treningu i utakmici kao da je prvi i posljednji. I rekao sam u jednom momentu, nakon svake svoje utakmice sam radio analizu te utakmice i više nikad gledao nisam. Nisam je gledao iz dva razloga, ukoliko sam igrao dobro, nisam želeo da me drži ta euforija duže nego što je neophodno jer od toga nema pretrene vajde. A opet ako sam igrao loše, to stanje jedne ipak depresije i lošeg osjećaja, nisam želeo da me drži jer sam morao da idem napred. Tako da sam radio analizu svega i zaista sam svakoj utakmici prilazio onako potpuno jednako, iako su mi to posle mnogi zamerali jer su govorili pa dobro, postoje važni, nevažni, meni svaka utakmica bila jednako važna. E sada, sigurno da postoje takmičenje iz nekih objektivnih razloga koji jesu ostavilo malo veći utisak, recimo te olimpijske igre zašto su bile prve velike takmičenje. Zatim, na primjer, to zlato u Budimpešti 2001. jer je to bilo prvo zlato koje je ta naša generacija uzela. Pre toga smo bili tu srebrni, bronzani, pričam sa reprezentacijom. Da. Srebrni, bronzani tu. I onda te 2001. zaista bila ta eksplozija u Budimpešti i tad se desio taj onaj ogromni doček u Beogradu i prosto mi smo išli autobusom u Budimpešti kao Beograd, zaustavljali su nas svaki 20 km, ljudi su nas na ulici čekali, znači to je bio zaista onako... Ono je bilo posebno. Bilo je posebno 2006. u Beogradu, Evropskog prvenstva. Tad smo igrali prvi put kao Srbija, praktično. Tad se Crna Gora odvojila. I ja sam to nisam nikad krio. Dok smo igrali pod Jugoslavijom, ja prema himni Hej Sloveniji nisam osjećao neku posebnu emociju. Iz prostog razloga što jednostavno ja nisam bio sam mali u toj staroj Jugoslaviji, već kasnije... To je bilo sve, samo nije bila Jugoslavija i jednostavno sam imao potrebu da osjećam nešto prema himni. Čak sam bio ljubomoran na druge reprezentativce drugih država, pošto sam vidio da prosto kad ta himna svira, oni se osjećaju drugačije nego ja. Meni kad himna Hej Sloveniji svira, poštovao sam ja to, ali nisam imao tu emociju. I onda 2006. u Beogradu, prvi put pod imenom Srbija, Bože pravde trebalo da svira i mi smo tu imali priliku da budemo prvi i da nam prvi put svira. Ja mislim čak da smo i prvi nacionalni tim kome je sviralo Bože pravde. I ja sam 10-15 dana pred takmičenje ušao u autobus. Tad sam od mojih prijatelja iz košarkaškog kluba, oni su imali jedan onako flyer gde su na jednoj strani imali zvezdinu zastavu, na drugoj strani Bože pravde himnu. Ja sam ušao u autobus i ovako počeo da delim igračima te flyere. Oni su rekli, šta radiš ovo? Naučite, rekao, ljudi himnu, ono se brukate za 10 dana, 15 ćemo biti na pobjedničkom postolju da znate reč. Mi smo me tada onako gledali, malo smo se šali, kao daj, nemoj da nas malerišeš. Da, da, da. Ne brinite, bit ćemo sigurno prvi, samo vi naučite himnu i hvala Bogu da smo bili prvi, da smo imali prilike da... Jesu naučili, jesu pevali? Pa naučili su, pevali su sve. Dobro je. I
to je možda moment bio koji je onako bio poseban pred punim Taš Majdanom, prvi put pod imenom Srbije, prvi put nam je svirala Bože pravde. I onako, verovatno za nezaborav i ako moram da izvojim, izvojio bi to evropsko prvenstvo u Beogradu. Da, prosto ti onako srce bude puno, pretpostavljam, da. Spominjali smo Ples sa zvezdama, spominjali smo Slađanu Ivanišević, spominjali smo vaš napor da naučite da plešete i nije lako, eto, kao što nije lak ni vrhunski sport poput vaterpola, odnosno kad igraš u reprezentaciji. Mislim da ste vi u stvari igrali i nekako nosili najbolju vaterpolo reprezentaciju koju je ova zemlja imala. Ja, barem kao sportski laik, dozvolit ćete mi da to kažem, možda nisam u pravu, ali... Ja moram da vam kažem da sam ja tu malo se razlikujem od dobrog dela sportista. Logično je da svako želi da je njegova generacija bila najbolja i najjača. Ja nekako mi se čini da je, opet moje mišljenje, da je naš uspeh veći ako nakon nas dođu neki novi klinci koji su bolji od nas. Zašto? Zato što su, znači, rezultati koje smo mi postigli bili dovoljno snažni da angažuju neke nove momke koji su odlučili da ulože još veći napor da bi postigli još veće rezultate. I ja se iskreno nadam da će, recimo, ova generacija za koju godinu po tim trofejima i medaljama malo im fali, da budu iznad naše, jer nekako ću to zaista doživjeti i doživljavam kao naš uspeh. A da onda svaka sledeća bude uspešna. Znate, ja mislim da nema tog oca koji ne želi da ga sin prevaziš. Apsolutno. Ja tako nekako to doživljavam i voleo bih da vi ne budete u pravu i da uspešni i bolji... Ali za sad sam u pravu. Za sad sam u pravu. I verite da su odlični. Dobro, daj Bože da vas prevaziđu. Dakle, ono što sam htela da najavim, a to je da slušamo i gledamo Slađanu Ivanišević. Aću sam upoznala na prvom treningu za Ples sa zvezdama i prva stvar koju sam primetila da je izuzetno vredan i posvećen i da je to ozbiljno shvatio. I ono što vrlo često kažem kad me novinari pitaju kakav je Aca i da dam komentar vezano za njega je da mi je posle projekta ovog bilo jasno zbog čega je u vaterpolu osvojio sve što može da se osvoji. Što se tiče privatnog dela, dosta je pričljiv, iako se to ne bi reklo ovako kad se gleda njegova medijska pojava i zabavan je, interesantan i mislim da bi ga svako poželeo za prijatelja u svakom slučaju. Ono što je možda interesantno, on je, mislim, izuzetan otac i izuzetan muž. Milica je divna žena, nju ne možeš da ne zavoliš odmah na prvu loptu, zato što je uvek nasmejana i pozitivna i širi neku pozitivnu energiju. Tako da su oni stvarno jedna mala skladna porodica. Uskoro će se ta porodica i proširiti. Tako da mislim da je izuzetan čovek i u današnje vreme retkost, s obzirom da drži svoju reč i da se drži svojih principa. Osobine koje bi ja kod Ace istakla su svakako upornost, istrajnost, tvrdoglavost, iskrenost i humanost. To je ono što definitivno je negde u njegovom karakteru. Divno, hvala Slađi puno i hvala ti Slađa što si nam otkrila, evo, delić Acine privatnosti. Ja sam poštovala, nisam htela da insistiram, ali je divno čuti i mislim da vas je sjajno portretisala Slađa. Mislim da je onako stvarno istakla one osobine koje su negde deo karaktera vašeg. Hvala Slađi na ovim lepim rečima. Mi smo praktično 3 meseca provodili nekoliko sati dnevno i uglavnom u nekim kasnim večernjim satima, jer ja nisam mogu zbog posla mog. I ja sam i tada se Slađi zahvalio, jer ona je odlučila tada da se praktično preseli u Beograd na 3 meseca, inače iz Novog Sada. Nemoguće je bilo drugačije, jer ja nisam mogao da, ceo dan sam radio u opštini i jedino smo mogli noću da treniramo. I verovatno da ona nije bila takva kakva je bila, ne bi ni približno ti plesovi koje smo mi izvodili, načine koji smo ih izvodili, bili tako uspešni. Nismo imali nikad ni jedan problem za 3 meseca, iako je to, znate, kad ste jedan na drugu po par sati. Upućeni, da. Pa imate, mi smo bukvalno imali 4-5 dana da pripremimo ples. To je izuzetno naporno. Sada, zamislite nju koja se time bavi čitav život, njoj je dosta 2 sata da pripremi ples.
i mene koji, ono, srećam se kad nam pusti prvi put, kad pogledamo, ja kažem, pa ja ne mogu da izvedem ništa do ovoga. Pa čekaj polako, pa jedan korak, pa dva, pa to je... Mučenje. Verujte, ko nije pleso, a ne zna o čemu priča. Jasno. Ali dobro, tu treba ipak priznanje odati osim vama, i Slađani naravno, i vaši supruzi koja je to izdržala. Trebalo je izdržati vas tri meseca pa, i ne videti. Trebalo je izdržati mene van kuće potpuno pa, tri meseca. Pa to hoću, kažem, ne videti vas tri meseca. Došlo je par puta ovaj, na trening, probu. Malo gledali, ajde, nastavite, vidim ja. Jasno, da, jasno. Ono što, pretpostavljam, neki gledalci znaju, neki možda ne znaju, a to je da ste se oprobali ovaj, i u filmskoj industriji, film Kad porastem biću kengur. Ovaj, da, to i... Pa ima, boga mi, ja već sada 11 godina. Uf, 11 godina, jeste. Ja, ali taj film je zanimljivo, je mene uglavnom današnji mladi koji prate ili ne prate sport ili nisu pratili, uglavnom me znaju po Ganguli i po filmu. Da. I onda kada mi sretnu na ulici, onda mi ovi stalno vikuću Gangula, brate, i bacaju mi kosku i tako dalje. Znate, to je zanimljivo. To je jedna jedina uloga u kojoj sam, jedan jedini film gde sam se ja pojavio, to je epizodni ulozi i nisam prvi sportista. Mnogi sportisti su se pojavljivali u mnogim filmovima. A da sam ja imao tu sreću da sam bio u takvoj ekipi, da je to bio takav scenarij, da je to bio film koji je danas već zaista činjenično stanje postao yes. deo srpske istorije, srpske kinematografije, jedan od najomiljenijih naših filmova. I onda ovaj, ta moja epizodna uloga ispostavila se, ja ono čega sam se plašio kada su me tada oni pozvali, rekao sam ljudi, ali ja nemam, da vam ne pokvarim film. Kažu, ne, ne, to nam tako treba. Sergej je tada bio Trifunović, da. Neko ko je to predložio. Jer ja sam, u stvari, njemu pre toga rekao da bi volio da prisustvujem jednom snimanju. Zanimljivo bi mi bilo da vidim kako je na setu. I onda je tada ispalo to, on je meni predložio. Ja sam pročitao scenariju koji je bio super smešan, na kraju krajeva kao i film. Ali sam se plašio kako će ispasti. Ja sam u to vreme igrao u Italiji i dolazio sam svaki par meseci neke ispite sam davao. I onda su oni čitav film zaista tih tri dana uklopili da kada ja budem u Beogradu da snimam moje scene. I ispostavilo se da je film, eto, takav kakav jeste i, da je i jedno veliko moje životno iskustvo i drago mi je što ga nisam pokvario i evo taj Gangula živi ovaj, i dan među danas. Mladima i šta mogu da kažem, osim da sam izuzetno srećen i ponosan što sam bio deo takve fantastične glumačke ekipe koju je predvodio reditelj Raša Andrić i ovom prilikom još jednom da čestitim i njemu i svima. Sjajno. Aco, poslednja utakmica. Da li je u vama izazvala neke posebne emocije ili ni tu nije bilo razlike u odnosu na sve one koje ste odigrali? Godinu dana pre nego što ću da završim karijeru sam odlučio da ću da završim. Iako mi niko nije verovao. Mislili su da iz nekog razloga, to je tako želim da predstavim, ja sam donao odluku u avgustu, septembru da završam na kraju sezone. Tad sam još igrao u Rusiji. Moj trener tada u Rusiji je bio Petar Porbić, koji inače je bio naš selektor pre toga Jugoslavije i on mi je u toku sezone rekao nemoguće da ćeš da završi. Zaista smo imali fantastičnu sezonu. Ja sam opet bio prvi strelac Ruske lige, najbolji igrač prvenstva, osvojili smo i prvenstvo i kup i jednostavno ništa nije ukazivalo na to. Ja sam donao odluku jer sam ovaj, iz nekih mojih razloga više nisam prosto bio spreman na tu vrstu žrtve. Ja sam od sporta i od vaterpola sve dobio i onog momenta kad nisam bio spreman da mu vraćam na način na koji on meni daje, ja sam rekao da ću prekinuti. Bez obzira što sam mogao da potpisujem još par ugovora i da igram na neku ovaj, i na ime i bio sam u stanju da igram vrhunski vaterpolo, smatrao sam da to nije ispravno i da ne treba onog momenta kad ne budem u tome uživo i bio spreman da treniram isto kao neko od 20 godina i trebam da prekinem. Poslednja utakmica, evo, ja ću vam reći kako sam je odigrao, to je bila četvrta utakmica u ruskom prvenstvu. Mi smo uzeli titulu prvaka Rusije. Ja sam imao temperaturu 39 i znao sam da ako ne budem igrao tu utakmicu, da mogu da, možemo da imamo problem, jer ako izgubimo tu, pitanje da ću igrati sutradan, jer je, znate, kad temperatura i bolest uzme maha, onda će morati se vraćamo za Volgograd, petu, a tamo pitanje da ćemo moći dobijemo. Ja sam igrao tu utakmicu, hvala Bogu, opet da kucam smo je dobili. Tako da sam posljednju utakmicu u životu svom odigrao pod temperaturom. To je bila utakmica za titulu prvaka Rusije. Osvojili smo je. Cela ekipa i uprava je otišla na slavlje. Ja sam otišao kući da se lečim, pošto sam jako bolestan bio. To mi je bila posljednja utakmica u životu. Neverovatno, neverovatno. Za kraj, ja želim da vam čestitam, pre nego što gledaoci vide na čemu vam čestitam. Ja ću samo da kažem da, eto, neki ljudi u ovoj zemlji su i primetili koliko je fondacija Novi Beograd učinila pomažući drugima.
Ja vam čestitam na humanosti, čestitam vam na tome što ste odlučili da svoje ime založite da biste pomogli drugima i da skupite znatna sredstva kako bi pomogli onima kojima je pomoć potrebna. Ja ne mogu da kažem samo deci, nego svima. Dakle, tako, zaista svima bez razlike. I poruka fondacije Novi Beograd je Budi human, što oni zaista jesu, poštovani gledaoci. Dakle, nedavno je na dodeli Hello Awards, Hello nagrada, humanitarnih nagrada za 2014. godinu uručeno ovo prestižno priznanje institucijama, fondacijama i pojedincima koji su se istakli svojim humanitarnim i društveno korisnim radom. Meni je zadovoljstvo, eto da vam kažem, da je među laureatima, naravno, Fondacija Novi Beograd i Aleksandar Šapić. Gledamo snimak. Organizacija koja je naš sljedeći laureat deluje pod sloganom Jednaka šansa za sve. Dame i gospodo, Humanitarna fondacija Novi Beograd, nagradu prima Aleksandar Šapić, a dodeluje mu je Marija Kilibarda. Da se zahvalim svim ljudima koji su deo naše fondacije, da se zahvalim Color Press grupu, pre svega što su naši partneri, među prvima su nam prišli. Još jedno moje čestitke i što da vam kažem, osim da vas zamolim da nastavite i dalje da pomažete. Hvala u ime pre svega naših korisnika, te dece, njihovih roditelja, ljudi kojima mi pomažemo. U momentu imamo preko 50 korisnika kojima pomažemo. I evo ono što čime želim da kažem za kraj, zaista eto, puno stvari sam u životu prošao, doživeo i eto i nekih tih medalja, golova postigao, osvojio, ali zaista se osjećam u ovom momentu, od momenta od kad je Humanitarna fondacija počela da radim najvažniju, najbitniju stvar u mom životu i zaista je tako i doživljavam i učinit ću sve da ova fondacija dobije tu dimenziju da i kada ne budem bio na mestu predsjednika opštine, da ona je u stanju da živi sama od sebe, jer prosto to je neka moja obaveza prema svim tim ljudima i prema svim onim ljudima u budućnosti koji će doći se obratiti toj fondaciji, tako da ću sve učiniti da za ovih godinu i po dana dok sam, ja pretpostavljam sigurno predsjednik opštine, da ona dostigne taj nivo da više ništa ne može da ugrozi. Srećna Nova godina. Rubin Kruševac. Ako si na voću, nikad ti ne potonu sve lađe. Srećno uplovi u 2015. Happy next year! Šta kada bi se krema protiv bora usudila da izazove tretman laserom? Revitalift laser. To je moj laser u teglici. Prostruko delovanje. 1. Smanjuje bore. 2. Učvršćuje kožu. 3. Preoblikuje konture lica. Zadovoljna sam. Za samo nedelju dana moja koža je vidljivo poboljšana. L'Oreal Paris. Revitalift laser. Mi to zaslužujemo. Za vas i one koje volite. Popust do 20% na L'Oreal Paris proizvode. Osvežavajući Schweppes. Reski mehurići, oštrog ukusa, savršeno hladan i besprekorno serviran uz kap limuna. Ukusniji od njene slatke uspomene od sinoć. Schweppes. Za žene, ne za devojke. Crveni ruž za svaku od nas. Color Rich predstavlja raskošne, intenzivne, matte nijanse. Samo za nas. Moj ruž. Posebne. Collection Exclusive Pure Reds, L'Oreal Makeup Designer Paris. Za vas i one koje volite. Popust do 20% na L'Oreal Paris proizvode. Imate problema sa gasovima i nadutošću? Espo Misan smanjuje količinu gasa u crevima i pomaže da ostanete puni samopouzdanja. Zavijenje creva i stomačne tegobe usled nadutosti? Uzmite Espo Misan. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. U indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Volim svoju kosu i neću odustati od nje. L'Oreal predstavlja L7 Arginine Resist Light puta 3. Obogaćen argininom. Trostruko delovanje. 1. Hrani kosu. 2. Jača kosu. 3. Obnavlja strukturu vlasi. Kosa izgleda snažnije, otpornije i ostaje lagana. L'Oreal Paris L7 Arginine Resist Light puta 3. Mi to zaslužujemo. Za vas i one koje volite. Popust do 20% na L'Oreal Paris proizvode. Nastalo u pivari sa tradicijom dugom 2,5 veka. Poreklom sa plodnih vojvođanskih ravnica. Apatinsko. Od sada u flaši od pola litre po prijateljskoj ceni. Meni blisko Apatinsko.
Miksa, ekspert za osetljivu kožu, suvoj i iritiranoj koži pruža rešenje. Probajte novu Miksa kremu, čiji hranjivi sastojci i ulje jagorčevine intenzivno neguju kožu. Brzo se upija, hipoalergenska formula. Vaša koža je umirena i intenzivno negovana. Nova Miksa krema. A sada probajte Miksa micelarnu vodu za čišćenje lica obogaćenu pantenolom. Miksa, napredna efikasnost za osetljivu kožu, podržano od dermatologa. Ponekad je teško održati korak sa svojim željama i snovima. Tada je važno imati bistre misli da iz vida ne bismo izgubili najvažnije. Ljude koje volimo, život i radost. Zbog toga Rosa pomaže prevremeno rođenim bebama i brine za budućnost svih nas. Rosa, ono što je važno. Već 25 godina Gospodinsk pomaže ljudima. Proslavimo zajedno uspeh. Za naših 25 godina poklanjamo vam 25% popusta. Gospodinsk je olakšao život milionima ljudi širom sveta. Pozovite odmah i poručite vaš Gospodinsk. Ukoliko niste zadovoljni, vraćamo novac. Baš je super din, baš se dobro provodim. Noćas mi je sve turbulentno. Turbulentno. I da se ne vidimo samo na slavama, ali da stavimo svaki put kada se vidimo. Živjeli! Živjeli! Krenuli jedinice i sedmice u bioskop i blagajnik im kaže zabranjeno za ispod 18. Naše cene možda nisu duhovite, ali su zato smešne. Za sve nove prepaid korisnike. 50% popusta na sve u prepaidu. Cena razgovora 4,95 po minutu, a SMS za 2,45 dinara. MTS, imate prijatelje. Predstavljamo vam najnovije dostignuće nemačke tehnologije. Vrhunske performanse koje očekujete, kvalitet koji zahtevate, jednostavno upravljanje, tihi rad čak i na 12.000 obrtaja u minuti. Nemačka tehnologija koju možete parkirati u vašu kuhinju. Bosch, tehnologija za život. Zakorači u svet senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenu nijansu. Ističe tvoj jedinstven stil i dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose, style in makeup. I, šta ćeš sad? Box paketi. Skockajte se za novi TV. Uz svaki box paket od sada i televizor na 12 rata. Već za 2299 dinara mesečno. Sony PlayStation već za 2399 dinara. Odabrani box paket i uređaje donećemo na vašu kućnu adresu. Telekom Srbija, u vezi sa vama. Ako veruješ u čaroliju Lila Kravice, tvoje praznične želje će pronaći put do dragih osoba. Poseti najnežniječestitke.rs, napravi i pošalji svoju prazničnu čestitku. Hoću da nađem dobar posao. U struci. Hoću mnogo, mogu sve. Nova velika ultra. Šefe, može velika ultra? Bebe, bebe, ali šta je Garnier bebe krema? Hidrirajuća krema sa mineralnim pigmentima. Za svakodnevnu upotrebu. Jednim nanošenjem ujednačava, ublažava, daje blistavost, hidrira i štiti od UV zraka. Trenutno koža je poput bebine. Garnier bebe krema. Uz malo truda, koža izgleda savršeno. Garnier. Garnier micelarna voda za čišćenje lica. Veliko pakovanje po super ceni. Želite svežinu i čistoću čak i između ispiranja. Sada postoji lakši način. Novo Bref Blue Active. Njegove četiri moćne kuglice obezbeđuju vidljivu čistoću i svežinu, čak i između ispiranja. Uvek čisto i sveže. Novi Bref Blue Active. Želiš predivnu i dugotrajnu boju? Lako je. Uz Garnier Color Naturals krem, tri ulja u kremastoj formuli neguju kosu iznutra. Rezultat? Boja je intenzivna, dugo traje, a kosa je tako svilenkasta i bez sedih. Negovana kosa. Predivna, trajnija boja. Probaj i ti. Garnier. Samo u decembru. Color Naturals boje za kosu po neverovatnoj ceni od 299 dinara.
molim te, molim te. Molim te, molim te. Molim te. 83% vas se susrelo sa flekama i posle pranja. Ovo se dešava posebno kada perete na niskim temperaturama. Imajući razumevanja prema vašim potrebama, stvorili smo novu Persil Coldzyme tehnologiju za vas. Savršeno skida fleke čak i na niskim temperaturama. Najzad, više nema fleka. Ja sam uverena. Probajte novi Persil. Savršeno skida fleke na niskim temperaturama. It's so important to make someone happy. Make just one someone happy. Make just one heart-to-heart you. You sing to one smile that cheers you. One face that lights when it nears you. One girl, you're everything to. Make someone happy. Make just one someone happy, and you will be happy too. Srećna Nova godina, Rubin Kruševac. Gledat ćete u narednoj epizodi serije Dolina Vukova. Ne zaman gelir bunlar? Birazdan gelmelerle. Her tarafı sarsın çocuklar zekli. Ya başkan neredesiniz? Ya başkanım nereye kayboldunuz? Şşş, korkma lan Hundi, buradayız. Cemo başkan bizi satmış. Ne diyorsun oğlum sen? Vallahi gördüm. Moram da kažem još nešto, da je nedavno u javnosti onako prilično bombastično odjeknula vest da ste dali ostavku na mesto generalnog sekretara demokratske, je li tako, stranke? Ja sam samo izašao iz demokratske stranke. Ja nisam na funkciji već godinu nešto dana u demokratskoj stranci. Razlog mog izlaska je upravo bio želja da se bavim stvarima kojima se ja danas upravo bavim. Upravo sam to htela da vas pitam. Vi danas u zemlji Srbiji svi se bave visokom politikom i lokalom se malo njih ozbiljno bavi. I inače, kada pričamo o politici, vezujemo se za visoku politiku. Želeo sam da napravim organizaciju koja će biti apolitična što se visoke politike tiče, bavit će se realnim životom, realnim problemima. Na lokalnom nivou, ne želim da ljudi u odnosu na našu poziciju u svetu, Rusiju, Ameriku, NATO ili ne NATO, da se time rukovode kada glasaju za nekoga ko treba da im vodi opštinu ili grad. Da li će uspeti u ovome, ne znam. Da li će ljudi to uspeti da prepoznaju, ni to ne znam. Uglavnom se u Srbiji glasalo za 2-3 velika lidera, onda vi dobijete sijaset nekih ljudi koje nikad niste u životu videli da vam vrše odgovorne funkcije. Na Novom Beogradu ćemo izaći kao Udruženje građana za naš grad na sledeće lokalne izbore. Ja ću izaći sa stvarima koje sam radio, koje planiram da radim. Ako ljudi to prepoznaju, prepoznaju. Ako ne prepoznaju, Bože moj, idemo dalje. Ja sam sasvim sigurna da će prepoznati, jer toliko ste puno dobrog učinili do sada da ja mogu samo da vam poželim da dobro činite i dalje. Vama lično i profesionalno želim mnogo uspeha u 2015. godini. Želim da vaša fondacija plovi punim jedrima, da sakupite što više sredstava za pomoć onima kojima je najpotrebnija i naravno vama privatno, dozvolite mi da vam poželim i zdravlje i sreću i mir i blagostanje i prosto da oni koji vi volite i koji vas vole budu zdravi i srećni. Mislim da ništa drugo ne može toliko da usreći čovek. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama, sve takođe vama najbolje želim i vašim gledalcima. Hvala najlepše i poštovani gledalci, pre nego što vam poželim laku noć, reći ću vam da je zaista privilegija poznavati Aleksandra Šapića. Doviđenja, prijatno.